Dakle, da počnemo. Treba mi moj butler. Dođi ovamo. O, donosi savršen zlatni tepih. Tako je mekan. Možeš da ideš. Dakle, želim da sva kuća bude mekana. Odlično. Moja lutka je također oduševljena. Obožava zlato, baš kao i ja. Mi nemamo para na zlato. Nema veze, zato imam bojice. Sad ću ih zalepiti na krov. Da, tako je. Izgleda odlično. A sad ću uzeti flomastere. Da, i nacrtat ću nešto lijepo na kući. O, da, ja odlično crtam. Pravi sam umetnik. Obožavam cvetove. Super! Dakle, a šta ima u đubretu? Stari buket? Ali treba će mi ova ukrasna hartija? Odlično! Zalepit ću je na prvom spratu. Tako je! Odlične tapete, ništa im ne fali. A sada uzimam flomaster i drveni štapić. Sad ću nacrtati lep parket pravo na kartonu. O da, divno. A bitno je sve raditi ravno. Eto, uopšte se ne razlikuje od pravog parketa. A sad ću napraviti nameštaj. Za cool kauč mi treba nekoliko starih sunđera i pištolj za lepa. Gledajte! Gotovo! Ispala je prava fotelja. A tu ću staviti komodu i poređat ću biljke. I još ću uzeti staru krpu, a bit će dobra za tepih. Stavit ću sto. A ovdje neka bude polica. A sad ću nacrtati portret moje lutke. Nemoj da mrdeš. Aha, tako je. Ispadaš odlično. Gledaj! Super je što ti se sviđa. Stavit ću sliku u ram i okačit ću na zid. Dodat ću još par crteža. Odlično, tu će biti sto i stolica. A ovdje ću okačiti zavese. Odlično, sada možeš da pogledaš svoj prvi sprat kuće. Imaš tako slatku dnevnu sobu, sjajno. Jao, to izgleda jadno. Kod mene će sve biti bolje. Butleru. Odlično. A sada odlazi. Dakle, tu su svi moji omiljeni lakovi za nokte. Sad ću izabrati najbolju boju. Da, ova roza je super. Nacrtat ću srce. Kako je slatko. A sad ću ga obojiti. Lepota. Šta dalje? Dvorište. Ti si već ovdje, odlično. Hvala ti na poklonu. Gubi se. Da vidimo šta je unutra. A tu je predivan kamin. Kakva lepota. Stavit ću ga ovdje. I obozno treba cveće i tepih. Tu ću staviti fotelju. Isto. Moja lutka će moći tamo da večera. I obazno trebaju prelepe fotografije. Sad ću da te slikam. Da vidimo šta je ispalo. O, ti si kao i uvek prelepa. Stavit ću ram i okačit ću sliku u sobi. A još su nam potrebna perija. Gotovo. Lutko, pogledaj brzo šta sam napravila za tebe. Šta je? Jesi već ogladnela? Nema veze. Pripremila sam ti tvoj omiljeni desert i koktel. Prijatno, draga moja. Uživaj. Oho, napravila si tako skupu sobu? Nego šta? Moja lutka će imati čak i najnoviji iPhone. Ekskluzivno samo kod nje. Sad će pozvati Kena u pomoć. I mi ćemo zajedno praviti drugu sobu. Dakle, na pod moja lutka želi da se stavi beli tepih. A na zidove da se zalepe roze tapete. O, Ken, tako si vredan. Hvala ti na pomoći. Čak je rasporedio nameštaj. Tu je stavio lavabo, a ovdje policu za peškire i bočica lutke.
Stavio je WC šolju i okačio portret naše omiljene lutke. Čak je uspeo da prenese kadu. To je tako cool. Dobro, i ja sam spremna da pomognem. Sad ću napuniti kadu dijamantima. Odlično. I pustit ću lutkinu mačku. Evo je. Moja lutka konačno može da se kupa u vrućoj kadi. Odmaraj, draga moja. Stavit ću ti masku na lice. Uživaj. I ja ću se odmoriti zajedno sa tobom. Kožu treba pažljivo negovati. Oho, zlatna maska? Pa dobro, a šta ja da smislim? Znam, uzet ću papir u boji. Moja soba će biti ljubičasta. Cool. A sada otvaram teglu sa dugmadima. I ubacit ću ih u zid. Gledajte, to izgleda jako lepo. Baš mi se sviđa. A sad ću uzeti puno vune. Napravit ću od nje tepih u sobi. Oj, spalo je tako mekano kao neki oblak. A nameštaj ću napraviti od plastelina. Dakle, počet ću sa toaletom. Ispalo je cool. Stavit ću ga ovdje. A još ću okačiti zavese. Tu će biti lavabo. Jo, tako sam ogladnela. Hoću da pojedem ove pahuljice. Oho, točno! Hajde da od kutije napravimo tuš kabinu. Uspelo je? A tuš ću napraviti od dozatora za sapun. Da, i treba mi još žica. Odlično! A zavesu ću napraviti od kese. Ispalo je super! I poređat ću gumene papkice. I okačit ću još peškire. Divno! A sada hajde da presvučemo moju lutku. A vreme je za tuširanje, draga. Jel ti se sviđa tvoj kupači? Sjajno! Sama sam ga sašila. A za početak istuširaj se. Tuš stvarno radi. Uspela sam. A ja imam ovaj sanduk. U njemu su skriveni svi moji dragulji. Napravila sam od njih zavese. Na pod ću staviti pločice od zlatnih novčića. A tu ću staviti krevet. Ovdje će biti lampa. A tu kozmetički sto. Da, i obavezno treba ogledalo. A tu će biti maneken za haljine. Sada moja lutka ima spavaću sobu. Ali treba joj haljina. Gde je moj stilista? Zdravo, draga, zvala si me. A šta treba? Frizura? Ne meni, lutki treba haljina. Naravno. Sad ću sašiti savršenu haljinu. Kako ti se sviđa ova? Ne, to ni to. Dobro, onda hajde da promenimo. Kako ti se ova sviđa? Ju, kakav užas. Razumela sam, ali ova je savršena, a zar ne? Wow, da, to je baš ono što treba. Uspela si. Evo tvoje plate. Je li toliko dovoljno? Ne, daj mi još. Ćao, čao. Dobro, za prelepu haljinu mi nije žao. Sada moja lutka izgleda kao princeza. Kako je to sjajno. Sada mogu mirno da čitam časopis. Stani, a koji seko stranice? Ups, to sam ja. Mislila sam da ti časopis više ne treba. A dakle, na pod ću sipati pesak. Odlično. Stavit ću kantu, lopatu i slatko štene. A tu će biti viseća mreža. Eto, sada moja lutka ima svoju plažu pravo u kući. Zar to nije super? Sad je uvek kao na odmoru. Na krov ću zalepiti cvetić. Gotovo! Ne mogu da verujem da smo uspjele da napravimo dve divne kuće. Da, ali moja je ipak bolja. Samo pogledajte. Prelepa je. Ali dobro. I Mija se potrudila. A njena kuća također nije loša. Dakle, napišite u komentarima čija vam se... Baš mi se sviđa. Što?
Ja sam smislila super način da ukrasim svoju kartonsku kuću. Dakle, trebaju mi olovke, stavit ću ih na krov, tako je. A ovdje ću nacrtati cvetiće. Imam flomastere. Ispalo je tako slatko. Sviđa mi se. Flomasteri mi više nisu potrebni. Hajde da vidimo šta ima u kanti za smeće. Staro cveće. A treba mi samo papir. A ovo ću baciti. Da, tako je. Nalepit ću ga na prvi sprat. Tamo će biti slatke zelene tapete. Aha, a sada uzimam flomaster i štapić od sladoleda. Nacrtat ću pod. Kako cool! Baš mi se sviđa kako je ispalo. Svaka mi čast. A sada uzimam stari sunđer i lepak. Spojit ću nekoliko sunđera zajedno i dobiti kauč. Prelepo. Stavljam ga u sobu. A zatim uzimam karton. Od njega ću napraviti ormar. Nacrtat ću vrata i to je to. Sviđa mi se kako je ispalo. A sada uzimam obojni papir i sečem male trakice. Gledajte, ovo liči na tepih. Stavit ću ga ovdje ispred kauča. A dalje uzimam plastični poklopac. A dodajem malo lepka i lepim krede. Da, sada imam sto. A tu će biti ormar. I ostalo je nacrtati portret moje lutke. A ne mrdaj, draga. Tako si lepa. Gotovo, pogledaj. Sada tvoju sliku treba staviti u okvir. I okačit ću sve slike na zidove. Tu će stajati sto, stolica i svež ručak. Ostaje samo da okačim zavese i gotovo. Da, ispalo je super. Sada imam svoju cool dnevnu sobu. To je jadno i smešno. Sad ću pokazati šta znači stvarno cool soba. Marš odavde. Ovo je moj kozmetički kofer. Otvorit ću ga. Dakle, biram ovaj lak. Da. Boje je fantastična. Nacrtat ću srca lakom. Tako je. Ali nešto mi nedostaje. Već si ovdje odlično. Hajde da vidimo šta si doneo. Da, skloni se. Wow, kakav prelep kamin. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti cveće, a ovdje mekani tepih. Tu ću staviti fotelju, sto i dodati malo ukrasa. Moja slatka lutko, hajde da te slikam. Odlična fotografija. Dodajem zlatni okvir i kačim na zid. I treba što više dekora. Lepota, moja soba je gotova. Jel ti se sviđa, draga? Ovdje je tako slatko. Donesite mi ručak. Wow, kakva lepota. Sve mi se sviđa. Dajra, odlično si sve uradila. Eto, jesi čula? Baš mi je drago. Usput imam poklon za tebe. Kupila sam ti novi telefon. Roze i najmoderniji. Sada moramo da ukrasimo drugi sprat. Pozvaću Kena u pomoć. Evo te. Treba da stavimo tepih ovdje. A još zalepi roze tapete na zidove. Odlično ti ide. Kene, a još želim da ovdje bude lavabo sa ogledalom. Da, tu stavi police. Super. I još mi treba WC šolja. Da, čak i ona mora biti lepa. I svuda treba da budu moje slike.
Kakva lijepa zlatna kada. O, čekaj, imam ideju. Našla sam roza dijamante. Sad ću napuniti kadu sa njima. O, da, ovo je savršeno. Šta? Da li to mačka? O, kako je slatka. Barbie, idi da se kupaš. Stavi svoju zlatnu masku i uživaj. I ja ću sebi staviti masku. Vreme da se odmorim. Oho, to zaista izgleda cool. Nema veze, ja ću napraviti još bolje. Imam šareni karton. Izabrala sam ovu boju. Da, super! A sada uzimam šarene dugmiće. Ukrasit ću zid. O, lepota! Mnogo mi se sviđa. Gledajte, ovo liči na prave pločice. Iz starog jastuka ću izvaditi vunu i stavit ću je na pod. A sad je pod tako mekan. A od plasteline ću napraviti WC šolju. Da, uspela sam. Ali to još nije sve. Okačit ću roletne na prozore. A još mi treba lavabo i ogledalo. Super! Joj, tako sam gladna. Poješću cornflakes. Tako je lijep. Znate šta? Mogu uzeti praznu kutiju od cornflakesa i seći iz nje potrebne delove, naneti lepak i ukrasiti sve šarenim slamkama. Da, to će biti tuš kabina. A slavinu ću napraviti od dozatora i žice. Uspela sam. Sada uzimam kesu, provlačim žicu i eto, moja zavesa je spremna. Ispalo je super, zar ne? A još želim da po celoj sobi budu patke. One su tako slatke. Sviđa mi se. Sad ću obući moju lutku u kupaći kostim koji sam napravila od balona. I to je to. A možeš ići da se istuširaš? Kako ti se sviđa tvoje kupatilo, jeli? Vidim da si oduševljena. Baš sam srećna što je sve ispalo kako treba. Ajoj, to je smešno. Ok, ja ću napraviti treći sprat. Imam sanduk sa draguljima. To će biti odlične zavese. Okačit ću ih ovdje. Pod ću obložiti zlatnim novčićima. Zatim ću staviti krevet, lampu, sto i stolicu. Čekajte, treba mi moj stilista. Da, zdravo, draga. Šta ti je sa kosom? Hajde da te sredim. Meni nije potrebna pomoć. Napravi prelepu haljinu za moju lutku. Odmah. Pa ne sviđa mi se. Menjaj. Šta? Ovo je previše svečano. Dalje. Jao, to uopšte nije moderno, menjaj. Wow, da. Evo ti plata. Šta? Pa dobro. Haljina je prelepa. Zaista je divna. Hvala, Tyra. Izgledam kao princeza. Hoću da pogledam modni časopis. Šta je sa njim? Iseckala sam nešto za sebe. Dakle, sipat ću ovdje pesak. Tako je. Tu ću staviti kanticu, lopaticu i psa. A sada uzimam drvene štapiće. Evo ih. Zalepit ću ih sve zajedno. Tako je. A zatim ću dodati detalje. Sad čekajte, još par pokreta. I eto, ispala je ležaljka. Sada moja lutka ima svoju plažu kod kuće. Zar to nije prelepo? A
krov ću ukrasiti srcem. Gotovo? A ja krunom. Tara, uspeli smo! Sada imamo 2 nove lepe kuće za lutke. Tajrina je neverovatno skupa, a moja je jeftina, ali sigurno nije ništa gora. Jel da? Napišite